Dobar večer svima. Najpre da pozdravim vas, čitalačku publiku, da pozdravim predstavnike eparhije Viške i predstavnike Ministarstva kulture koji su ovde sa nama večeras i da se zahvalim Domu kulture na ovakve lepe organizacije. 14. sajam knjige i grafike je nesumnjivo pokazao da se ova manifestacija ukorenila u Pirotu, da je našla svoje mesto jer ljudi sa nestrpljenjem već čekaju organizaciju ovog sajma i nadam se da će kao i mnogi godina do sada čitalačka publika imati prilike da vidi lepe promocije, a bit će puno promocija. Nadam se da ćete se obavestiti o tome i kroz pamflete i kroz kronike koje organizuju ove televizije, da će naći svoje knjige koje želi da kupi i da pročita, a mi želimo da negujemo pisanu reč. Knjiga je pokazala da je nadživela internet i mnoga druga ostvarenja i mnoga proročanstva što kažu da će nestati knjige i novine. Jednostavno uživajte ovih dana u knjizi jer će ovo praznik knjige. Hvala vam.